kada je pre skoro 5 godina održao tribinu pod nazivom Čovek danas, rock muzičar i frontman popularnog benda Party Breakersi izazvao je ogromnu pažnju ljudi, posebno pripadnika mlađe populacije sa kojima je tada razgovarao i koji je svojom pričom, životnim iskustvom ukazao na važne stvari o ličnoj promjeni i trnovitom putu do pobjede pravih vrednosti. Zoran Kostić Cane, pola decenije kasnije, ponovo je bio naš gost. Ovog puta tema je bila drugačija, ali je suština ostala ista. Da li smo svesni koliko smo moćni da utičemo na sopstveni život i uverenja? Malo smo još ranije došli u Valjevo, bili smo u ovom kazneno-popravnom domu za maloletnike i starije maloletnike u Valjevu. Imali smo tako malo jedan mali sastanak sa štićenicima, bilo super baš i tako. Evo, ovo je drugi put da ja dolazim ovde na poziv bratije u Valjevo, tako da očekujem da će večeras biti dobro i sve. U sali je mnogo mladih ljudi koji jedva čekaju da ovo počne. Šta je ono što će oni čuti večeras od vas? Oni su tako neku priču umetni kroz vreme, kako se i u pesmu, ali neću se ja toliko obazirati sa nešto pričom o sebi tu da dođem da davim kao... Znači, malo to, ali više ćemo da vidimo na ono kakav je sadašnji trenutak, kako se svi mi tu snalazimo i ne snalazimo u njemu i to je to. Sam htjela da vas pitam, kako vi gledate na to, šta je danas predstavlja u stvari pojam umetnika? I da danas svako može da se pojavi i svako može da bude tretiran tako? Danas bilo šta može da se kaže, bilo ko šta može za sebe da tvrdi. Kao i u principu i u bilo kom vremenu. Ali ono delo govori više nego gomila reči. Naklonost slušalaca i opravdan publicitet dobio je davnih dana. Ovim dolaskom i novom temom samo je potvrdio činjenicu da se njegovi stavovi i reči itekako vrednuju i da pozitivno utiču na razmišljanje mladih generacija koje često, tokom odrastanja, stoje na raskrsnici dobra i zla.